Kao termin, to će biti naziv ovog videa. Ovo je guščija kost, flauta, replika najstarijeg pronađenog predmeta. Kost, potkolenica od ovce, isto flauta koja je takođe u ovakvom obliku pronađena u preistorijskim pećinama. Zatim, butna kost od ovna. Rog od bika, rog od bika prilagođen za stvaranje zvuka. Rog od ovna, ja bih rekao šafar, ali jevreji koriste ove, imaju šupljoroge ovce, a naše ovce su drugačije, pa sam onda morao da ovde malo proširim ovu rupu, pa sam dobio i neki, međutim, to je taj šafar s kojima je Joshua duvao toliko jako da su zidovi Jerihona pali na spoljašnju stranu. Tako piše, evo mi ćemo da počnemo ovo sa šafarom. Rogodovno šafar. Ova ovčija. Znači, anemizam je verovanje da predmeti imaju dušu, znači da svi predmeti, živi i neživi, imaju svoju dušu, anemu. To sam ja tek nakon saznao kada sam utvrdio da sveže kosti, ove su već malo starije, najverovatno, kao da se čuju zvukom te životinje koja je... jedan predmet koji nije muzički, to je jedan oblutak kojeg sam ja eto malo dobio da podsjećam na oblutke Lepenskog vira, isto znači govori o anemizmu tipa da kamen ima dušu. Evo ga i ovaj, to sam danas napravio, pomogao mi je drugar, ja sam mu sad posle sušenja odsekao samo ovaj kraj i pokušavam da stvorim od rog od bika, bull's horn, da vidimo kako se on čuje, da li i u njemu ima bikovske duše. Treba popraviti
proširiti otvore, ali... Isto tako i ovi drveni predmeti naši, klasični ovaj fluo dvojnicu.